A gotovo svako od nas je bar jednom u životu poželeo da negde na telu imate tetovažu, makar malu. Fotografije, simboli koji nam nešto znače, imena dragih ljudi, izbor je ogroman. Mnogi nisu imali hrabrosti da to urade, ali vremena se menjaju. Istraživanje od pre nekoliko godina pokazuje da polovina populacije između 18 i 35 godina ima barem jednu tetovažu. Šta tetovaže koje odaberemo govore o nama, koliko je komplikovano ukloniti tetovažu ako se pokajete što ste uradili, moji gosti su psiholog Martina Kvarantan-Šmitran, Jasmina Šupeljak, spisateljica i influencerka, kao i majstor za tetovaže Nikola Žarković, a u program nam se uključuje i doktor Milan Colić, estetski hirurg. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Evo, Marina, da krenemo od vas. Šta tetovaža zapravo govori od nama? Tetovaža može mnogo da govori u pozitivnom smislu, jer omogućava onaj kao jedan vizualni jezik i kontakt prema svetu. Može da kaže, pogledaj me, ovo sam ja, pripadam nekom društvu, pripadam nekoj subkulturi. A može biti i potvrda ko sam ja unutar sebe, kako se osjećam. Tetovaža može biti jedna asocijacija, jedno sidro na neku lepu uspomenu. Naprimjer, često partneri naprave neku istu zajedničku tetovažu kao jedan simbol koji uvijek kad ga pogledamo podsjeti na jedno lepo emotivno iskustvo i sećanje. Također može se desiti danas nakon nekoliko godina ta ista pogled na tu tetovažu i podsjetim da smo možda napravili neku brzu odluku i nismo dobro promislili. Ali u svakom slučaju tetovaža znači može biti jedan most ka svetu, može biti nama neka potvrda da se izrazimo, da zaokružimo, pošaljemo poruku svetu, ko smo. Jasno. Nikola, na kom mestu su popularne tetovaže? Gde se sada tetovaže najčešće rade? Nekada je to bilo rame. Šta se promenilo? Pa svašta se izmenilo u međuvremenu, ali ukratko sada su ta mesta mnogo vidljivija nego ranije. Ranije, kad sam ja počinjao pre 30 godina, to se uvek krilo. Znači, uvek se to pakovalo pod majicu, pod garderobu, a sada je to sve više na izvolite i ljudi se sve manje, ne da kažem, stide toga. To više nije... Nekada je to bila fora, ako neko iste to vera, on je ili baraba ili nešto još gore, a to sad više uopšte nije slučaj. Tako da sad... Predrasude su se razne vezivale za tetovaže. Sada ne. Jesu, sada više toga nema. Jasmina, kako ste vi birali tetovaže? Samo ću vas zamoliti lančica bubice da pomerite. Ako hoćete vam pomognem, možete. Super. Pa, u suštini, sad što je rekao Nikola, ali tako, sad tetovaže su postale već mainstream. Nešto što se podrazumeva, više niko ne skriva tetovažu. Mislim, što po meni, ja nisam to nikada ni radila u suštini. Da, u početku, apsolutno sam tu prvu tetovažu radila jako davno, sa nekih 19 godina i bila je skrivena. Skrivena zbog roditelja koji su, naravno, i dan danas vrlo protiv toga. I ja to potpuno razumijem, jer sam i sama roditelj. Nisam nikada birala tetovaže. To znači, nemam ni jednu neku sliku koja je kao iz nekog kataloga i mislim da to jeste pogrešno. Mislim da ne treba birati, u stvari ne treba se tetovirati zato što to neko drugi radi. Svakako ne. Slažem se također sa psihološkinjom da je to jedan moment ličnog glasa nekog. Dešavalo mi se da kada sam jako bila nesrećna da sam se tetovirala i kad sam bila jako srećna. Tako da ovo jeste to bilo nešto moje što sam imala da kažem. Ne drugima, nego više sebi, to je moja koža i nije bilo najčešće za prikazivanje. Tako da sam ja svoje tetovaže zamišljala, a moji tatu majstori su ih crtali za mene. Nešto, oni su umetnici svakako, većina njih je čak završila i neku vrstu primenjene umetnosti i slikarstvo, dosta njih poznaje. Znači, to nisu neke klasične slike, nego nešto ste vi zamislili poprilično apstraktno možda ili... Tako je, tako je. Nisam nikada izabrala sliku iz kataloga. Mislim, to je meni malo bez veze. Šta kažete vi, Marina? Martina, pardon, hoćete da se uključite, vidim. Htjela sam da kažem ovo po pitanju mesta i etiketiranja. Zapravo možda da malo odemo u istoriju i da pogledamo istoriju kada su tetovaže postale negativno etiketirane, zapravo vezuju se za japansku kulturu i jakuze, dakle njihovu mafiju, koji su zapravo bili kažnjavani tatuom na način da su recimo lopovi bili tetovirani po rukama i to zavisno od veličine kaznenog dela, tako je bila i velika tetovaža, a ubice po glavi.
I tu je zapravo tetovaža dobila jedan negativan kontekst. Dok recimo ako gledate u nekim tradicijama, na primjer Maori koji se i dan danas po licu tetoviraju, imali su više tu neku ulogu inicijacije. Ono, sad znaš da postaješ muško, da si spreman za ženitbu ili također za žene. Oni su imali vrlo zanimljiva mjesta za tetovažu. Od stražnjice pa na licu, na primjer leva strana lica je imala simbol koji nas povezuje sa muškim pretkom, druga strana sa ženskim pretkom. Tako da tetovaža i povijesno gledajući istorijski ima i pozitivan i negativan kontekst. Jasno. A možda je sad vrijeme da uključimo i doktora Colića u razgovor. Doktore, može li tetoviranje biti rizično po zdravlje čak i ako se ispoštuju svi higijenski uslovi? Kako vi na to gledate kao lekar? Kao hirurg? Evo, ja ću malo da otkrijem drugu stranu medalje, pošto sada ove godine moja bolnica ulazi u 35 godina privatnog rada. A jedan od razloga zbog čega sam uopšte počeo privatno da radim, to je da bi zaradio više para i da bi mogao više da se školujem negde u inostranstvu. A ideja je bila da uklonimo tetovaže, brat pokojni ja, jer naš narod je mnogo istetoviran, pa ćemo mi, razmišljajući tako, najlakše doći do tih sredstava tako što ćemo ukloniti tetovaže, jer smo mislili da će, bili smo među prvima, da ne kažem i prva privatna zdravstvena ustanova u Srbiji bilo kog tipa, i bilo je sad će da pokrle ljudi da skidaju tetovaže koje su kod nas bile nekada uobičajene, tipa JNA, pozdrav i tako dalje. To su tetovaže koje su rađene, koje su zaista bile opasne negde i po zdravlje, jer u principu svako penetriranje kroz kožu može da unese infekciju, bilo kakvu i virusnu i bakterijsku, i samim tim može da postane opasno. A naročito tada kad se u nehigijenskim uslovima radilo sa iglom i koncem koje su umočeni u mastilo, i onda imate nejednaku dubinu uboda, i to su praktično tetovaže koje je danas nemoguće skinuti, nemoguće ih je ukloniti i otkloniti. A moram da priznam da ja sam mislio da ćemo mi uraditi, pitaj Boga, koliko stotina tih tetovaža za ovih 35 godina. Ja mislim da nismo skinuli ni 35 tetovaža, ljudi prosto to ne žele i na to uopšte ne obraćaju pažnju. A da li postoje neki delovi tela koji su, doktore, posebno osjetljivi i gde je pametnije izbjegavati crtanje? Gledajte, naravno da postoje, ali ono gde se ljudi pretežno tetoviraju, gde su pretežno tetovaže, to su na mestima gde su u principu ispod jaki mišići. Znači, to su obično nadlaktica, podlaktica, butina, i to su mesta odakle najteže skinuti, jer u principu danas postoje neke, da kažem, hemikalije kojima može da se dezintegriše na neki način, da se izmetaboliše mastilo i da se rastvori, i to plavo mastilo sa bojama, crvenim, žutom, zelenom, imamo veliki problem i gotovo da ih je nemoguće ukloniti, ali ajde ove plave na neki način. S druge strane, tu negde veoma često ostaje depigmentacija, tako da dobijete umjesto tetovažu u boji, dobijete regiju koja je potpuno depigmentisana, tako da se poznaje deo oštećenja kože i poznaje se jedan trajni efekt, jedan znak da je tu postojala tetovaža. Ako hoćete hiruški da je, kako mi kažemo, eksilirate, sklonite, znači tu je potrebna lokalna anestezija najčešće, a onda tu ide ožiljak. Taj ožiljak je u principu uvek prilično ružan, jer je ispod jak mišić. Mi ga napravimo da on bude, da kažem, prihvatljiv negde, da bude propraćen estetski, da bude tanak, ali ispod je jak mišić koji vremenom širi linije sile kože, i taj ožiljak od delića milimetara ili tanke crte postaje debeo, neprihvatljiv, ružan i tako dalje. Da, doktore, prije što nastavite, samo bih hvala da se Nikola nadoveže kratko. Znam da žurite na operaciju, ali oduzet ćemo malo vremena još. Nikola, vi hoćete se nadovežete? Jeste veliki pozdrav za doktora. Sve je u pravu, apsolutno uboje u metu. Jedina stvar što je, naš studio, na primjer, ima laser za skidanje tetovaža, i on u 90% slučajeva služi kada neko želi da nešto prepravi, ako je tamno, tada bi prepravka morala bude još tamnija. A laser služi da posvetli to u jednom prelazu 80%, na primjer, i onda se to mnogo lakše... Šta je s ovim tetovažama JNA koje pominje doktor? Pa, da vam kažem, nekim ljudima je to hipster fora. Nekim ljudima je to ne smeta, ima... Prosto to su već stariji ljudi, imaju vjerojatno neke druge brige i probleme, ne interesuje. Jednom prilikom sam bio zamoljen da nosim u Hrvatsku opremu kod ljudi kod kojih letujem već 10 godina, 15 na Bolu, na Braču, molio me da mu prepravim JNA u nešto drugo. U šta? Napravili smo neki točak, nešto nebitno. Kaže, strah da je ako zaglavi u bolnicu, ne daj Bože,
da ne misle vidi goj neki četnik da je da gubi ovoga. Doktore Coliću, nastavit ćemo razgovor ovdje, samo dok je doktor tu da iskoristimo, da još malo popričamo s njim. Je li doktor još na vezi? Jeste. Jeste li vi možda, pošto stalno govorimo o tome da se mišljenja i vremena menjaju, jeste li možda i vi razmišljaju o tome da nekad uradite tetovažu, možda i imate... Znate kako, razmišljao sam, jer prosto je nevjerovatno, nama dolazi, ja bih rekao, svaki treći pacijent je negdje iz inostranstva, da li su to naši ili su to stranci, sve jedno, ali uglavnom od njih je, pa bar, rekao bih, bar 50-60% istetoviranih, i mlađih i starijih. Ja to negdje pozdravljam i ja znam tačno i siguran sam, kao što svi mi znamo, da u principu tetovaža nekada pripada nekoj, da kažem, zajednici. Sad, da li je to ovo što smo pomenuli, karteli u zatvoru, ili su to, ne znam, verske organizacije ili to. Tako da je tada, znači, pripadnost se nekada ceni po tetovažama. Međutim, nekada to rade ljudi iz čistog zadovoljstva. Ja bih samo teo da ih upozorim da ti zmajevi, kada su oni mladi, postaju žabe kada oni ostare, jer mi gubimo potrošno vlasno tkivo, propada mišićna masa, pa će te slike imati svoju distorziju u neko određeno vreme, naravno. Ono što je takođe jako važno reći, da to je, da treba razmišljati, ja sam nekoliko puta dobio pacijente koji su rekli, doktore, meni su dosadile ove slike, ja bih da promenim, da stavim neke druge. Ne mogu stalno da gledam jedno te isto, promenio sam način razmišljanja. Znači, to je razlog, ali tu, to je ipak negde put bez povratka. Čovjek treba da bude spreman, da ipak treba da se navikne na nešto što će ostati njegov obeleži i obeleži na toj koži čitav život. I dalje sam mišljenja to, stvarno, ne mogu da zamislim, kada ste mi pitali da li bi se ja tetovirao. Postoje neke zanimanje, sad zamislim da ja stavim tri piercinga, na primjer, i pet tetovaža na licu i da ispred mene stoji neki pacijent. Mislim da to nekako ne ide uz moju profesiju. Nisam protiv toga, naravno. Ne mogu da kažem da to pozdravljam ili da sam oduševljen, jer ipak spadam u neke... Hvala vam, doktore, kad ste već... Ali i to negde pozdravljam, odobravam ukoliko se ljudi reše. Međutim, zaista mislim da postoje neke kategorije koje to ipak prosto ne mogu da imaju. Jer mislim da ću na taj način odbiti više svojih pacijenata nego što ću privući. Bolje da im objasnim da ja nemam ništa protiv toga, naravno, ali da to ipak, da kažem, nije moj stil. Hvala vam, doktore, i da vam lepo protekne ta operacija na koju idete. Sad, Martina, evo, doktor je pomenuo te kategorije koje ne treba da imaju tetovažu. Volio bih da čujem i vaše mišljenje o tome. I vaše, i Jasmina, vaše također. Koje su to kategorije? Pa ja bih to komentarisala s ovog psihoterapijskog aspekta. Znači, tetovaže vrlo često mogu biti kao deo neke kliničke slike kao što je poremećaj ličnosti. Najčešće ga vezujemo uz granični poremećaj ličnosti ili borderline, i gde se zapravo tetovaža neka vrsta zavisnosti kao neki samo regulišeći mehanizam olakšanja. Kad se, na primjer, osoba u nekom trenutku osjeća da nije u kontaktu sa realnošću, onda je to zapravo deo samoozleđivanja, gde sami kontakt sa krvlju, kontakt sa hormonima, endorfina, koji su na neki način analgetici, omogućavaju olakšanje. I onda se osoba zapravo u nedostatku drugih mehanizama navuče na takav oblik samoregulacije. Znači, u tom aspektu se onda u psihoterapiji gleda da li je zapravo ta tetovaža potrebna, da li je ona zapravo neki zov za pomoć da se pronađu neki drugi mehanizmi. Tako da u tom kontekstu gledamo kada bismo sagledali da li je osoba spremna za tetovažu. Ako je to odraz njene želje, njene istinske želje, da potvrdi njenu autentičnost. Ali kada govorimo o profesijama, koje profesije možda ne bi trebalo da se tetoviraju? Ljudi koji profesiju? Ja se ne slažem sa doktorom, apsolutno, zato što mislim da je ne postoji profesija. Nas profesija ne određuje kao ličnost. Vi vašu profesiju, vašom profesionalnošću prikazujete i koliko ste kvalitetni. Sad, da me doktor pregleda za neku estetsku operaciju koju imate tetovažu, to meni stvarno ništa ne menja u odnosu na njega kao profesionalca. Možda to nekome znači da je možda malo više ekscentričan, što nije ni loše u suštini. Ja volim malo ekscentrične ljude jer mislim da su to iskreni ljudi i da samo ne kriju. Svi mi imamo više ličnosti u sebi. Mislim, kogod kaže da nije tako, nas situacije formiraju da se ponašamo u nekoj situaciji određeno. Znači, tetovaža apsolutno ne treba da bude ništa što je... Ja kažem, to što sam rekla, tetovaža je postala već mainstream. Sad možemo mi da se borimo protiv nje kao nekog
što je rekla Martina vezano za te neke određene grupe ljudi koje stvarno jeste tetovaža nastala kao negativna zato što je bilo što ste vi ispričali, da ne ponavljam. Međutim, jednostavno vrijeme koje se dešava brže nego što mi želimo donosi neke nove trendove. Mreže su možda doprinule dosta tome da se tetovaža prihvati kao nešto... Popularizaciji, da, da. Tako je. Ne mislim da treba da se tetovira svako. Ne mislim da treba svako da ima tetovažu. Ne mislim da mlada deca koja imaju manje od 18... I to ćemo i o vašem sinu. Jo, da. Ne treba to da rade. Ja kažem da ne treba to da rade, zato što tako mislim, ali ne mislim da postoji profesija u kojoj tetovaža nešto odmaže. Nikola, koje su najluđe tetovaže koje su ljudi tražili od vas da radite? Pa, ja nemam neke baš mnogo lude tetovaže, zašto mene ludi ljudi zaobilaze. Ja generalno ne volim ekscentrike. Uz dužno poštovanje doktorke. Ali koga odbijate? Rekli ste mi pre početka emisije da se dešava često da vi kažete neću da vam radim tu tetovažu, neću da se rađem s vama. Apsolutno odbijam svakoga. I kako znate da li je neko siguran ili ne svoju odluku? To se vidi. Znate kako, ja 30 godina radim moje posao. Znači, ja 30 godina sa po dva čoveka dnevno provedem po 3 sata. Ja te ljude, ako me interesuje, čitam kao bukvar. Znači, saslušam, ako pomislim da ta njegova odluka može jednog dana da mu zasmeta. Ako pomislim da nije siguran u to što želi, ako pomislim, ja ću uvijek da ga vratim kući. Apsolutno me interesuje da li ima 19 ili 39 godina. Ako prosto oči govore kad čovjek zna šta priča. Ali kad se radi o mladim ljudima, koliko često ili da li se uopšte dešava da vam roditelji dovedu dete od 17 godina i kažu... Dešava se, ako dođu i dalje nastavljam istu priču s njima. Posebno pričam sa roditeljima, da su sigurni, da li stvarno misle da im je dete toliko zrelo da mogu na to da krenu tim putem. Pričam sa detetom i uvek ostavim rezervu da to nešto što se radi uvek bude manje na mestu koje nije vidljivo, da se lako sutra iskoriguje i tako dalje. Ako pomislim da vratim kući i njih ako mislim da nisu u pravu. Bez problema. A koja su najluđa mesta na kojima ste radili tetovažu? Evo, mi smo pričali o tome da se čak i unutrašnja strana, usne duplje, tetovira, pa onda... Da, to niti je lepo, niti je... To se razlije. To je bez veze. Ja gijenu ne volim, to su te neke novotarije koje ničemu ne sliče. Imaju ekstremni slučaje gdje su i kapci čak sa unutrašnje strane istetovirani. Ma, to su budalaštine. Ne, ti ljudi zaobilaze mene, ja zaobilaze njih. Prosto nismo iz iste priče. Dobro. E sad, da čujemo vas, Martina, šta vi o tome mislite, o takvim mestima za tetoviranje? Ili to upućuje na neki psihološki problem? Pa sigurno. Ja se slažem sa Nikolom koji kaže ja procenim čoveka da li je spreman, bez obzira koliko ima godina. Zato što, hajmo nekako reći, zdrava želja ide iz toga da se osoba bavi time, da odabere tetovažu, da se na neki način sa njom povezuje. Znate koliko vremena ljudi provode u razgovoru da budu sigurni da ono što su zamislili, da će to zapravo i dobiti s polja. Jer je to nešto što će ostati trajno njima na koži. Tako da sam zdravi proces tetoviranja uključuje promišljanje o tetovaži, dogovor, neka samokontrola zapravo i u konačnici to jedno mesto u konsultaciji sa stručnjakom koji govori ne tetoviraš se ovdje ili onda zbog mišića, zbog trajnosti, zbog razlivanja. Uključuje da, znači, onaj ko sam tetovira, ima također odgovornost u celom tom procesu da sve to izađe u zdrav okvir. Jasmina, ali kada govorimo o mladim ljudima, vi najbolje možete da nam posvedočite o tome kakvi problemi mogu da nastanu kada mlad čovek radi tetovažu. Vaš sin je radio tetovažu. Jeste, da. Koji je posao uklonio. Tako je. Pre svega moram da kažem da roditelji, koliko god misle da poznaju svoju decu, verujte, ne poznajemo ih dovoljno. Jeste li znali vi da će vaš sin da radi tetovažu? Naravno, da ne, pričali smo o tome dosta i on zna da sam ja otvorena za razgovor i za komunikaciju, da ne postoje te neke... Svo troje dece. Sa koliko godina? Evo, prvo Jasmina, pa ćete... Od 15 pa nadalje. Od 15 pa nadalje. Četvrlo moji nisu. To vi mislite. Ni moje nije, ima 2 godine. Vidite ih i pogledajte ih, verujte mi, možete se iznenaditi. Moram pregledati i ja moju čerku, dođem kući. Ko zna, trendovi. Jer oni su vrlo vešti kad hoće nešto prikriju, ništa, pričali smo o tome. Ja sam ga zamolila sačeka da stvarno, da odložimo to. Rekla sam, hajde sačekaj da napuniš 18 godina, pa ćemo da odemo kod mojih prijatelja. Inače, Nikolu poznajem, ne lično, ali moje prijateljice dosta je, on tetovira.
aktivirao i onda sam rekla, Andrija, za sve postoji neko vreme, moramo da komuniciramo na tu temu i mi smo pričali pričanje, kao sve to prihvatio, međutim, otišao je kod potpuno nestručne osobe, jer kako bi on sakrio, pošto ja poznajem dosta tatu majstora. Da vam ne prinesu. Tako je, on je otišao kod neke devojke negde, nebitno, i to je izgledalo stravično. On kad je video našto to ličenje, dotrčao kao i svako dete i rekao, mamu, mi ovo moramo da sklonimo, ovo je strašno. Kad sam videla našto to liči, meni je li bila velika ili mata? Sreća nije bila velika, a sreća devojka nije bila stručna. Ona se vratno učila na mom detetu i to je bilo vrlo površinski bockano, što se kaže. Znači, nije prošlo pigment dovoljno duboko u kožu i mi smo to uspjeli sa nekih, u to vreme, sad on već ima 24 godine i odrastao je čovek, tad nije bilo mnogo lasera u Beogradu. Jedva smo našli neki polu, da kažem, kvalitetan laser i skinuli smo to iz nekih 6 puta, skroz, potpuno. Jel se nakon toga tetovirao? Jeste. Jeste, ali kad je već znao stvarno šta želi i uradio to što je želio, ja nisam to uopšte sprečavala. Išao je kod dobrog tatu majstora i zadovoljen je. Ali eto, na primjer, on nešto ne voli, sad da kažem, nije krenuo dalje. On je uradio to što je želeo i to je ostalo na tome, nije na vidljivom mjestu. Meni stvarno nije me briga da li jeste, nije, ali pričam samo ovako zbog drugih roditelja, da ne mogu da budu baš toliko konzervativni da kažu ne, ne, ne možeš, jer oni će svakako to uraditi. Zato kažem, skinite ih pa ćete vidjeti da ćete se iznenaditi, jer niko ne skida dete od 17 godina da ga pregleda, mislim, pobogu. Ali ne treba baš biti toliko isključiv. A, na primjer, imam i srednjeg sina kog to apsolutno ne zanima i veliki je protivnik tetovaža. Eto, interesantno. Šta kažete sad vi, Nikola, da čujemo sad vašu priču? Pa evo, troje dece, svo troje i svi troje su istetovirani i kad god su dolazili sa, da ja kažem, glupim idejama, ja nisam pristao da ih radim, kad su dolazili sa dobrim, pristao sam i tako dalje. Što se toga tiče, komunikacija je jako bitna. Taj problem sa kada dete hoće da sakrije tetovažu, kad ne posluša roditelja koji... To je najgore. Pa može da bude najgore. U njenom slučaju nije bilo najgore, ali je to dete moglo da ode kod nekoga koje je toliko loš i nestručan da ga čak i zarazi. I onda to stvarno ne bi bilo dobro. U tatu biznisu danas imate sva je oprema, ali bukvalno sva je oprema za jednokratnu upotrebu. To je tako koncipirano. Ja tvrdim da je profesionalni tatu studio bezbedniji nego profesionalni zubar. Zato što kod tatu majstora je sve za jednokratnu upotrebu, bukvalno sve. Od kad je to tako? Pa, zadnjih 15 godina. Nije bilo, tako je. A zubar i dalje 90% svojih stvari mora da steriliše. I tu može ljudski faktor da omane. Sterilizator može da ne odradi posao kako treba i to da ne daje Bože. Ali i dalje klinci koji počinju da tetoviraju se snalaze, uzimaju lošiju opremu, neke igle, čak čuo sam i peru četkicom, iskuvavaju. Peru da bi mu trajala više puta. A boje, koliko boje mogu da budu opasne? Boje ne. Boje ne, zato što, mislim, naravno, boja ne može bude opasna ako je boja boja, ali ako je neki kinez, ako je neki... Mislim, ljudi u želji da uštede mogu da kupe loše igle, loše mašine, loše boje i da naprave problem. Naprimjer, ako bi koristio jednu iglu više puta, neko ko je, da kažem, neodgovoran i bi mogo da napravi problem. Da. Profesor studiju ne može. Jasno. Martina, šta je ono što možda je takođe bitno da kažemo za ovu priču? Možda u kontekstu ovog zdravog okvira. Evo interesantno, prema istraživanju, doduše rađenim u Americi, svaka četvrta osoba pokaje se zbog tetovaže. Ko su te osobe koje se pokaju zbog tetovaže? Jesu li to ljudi koji su se vrlo mladi istetovirali iz vašeg ugla? Šta mislite? Ko su ti ljudi? Pa ja bih rekla da su zapravo dva momenta koja nam mogu pomoći da sagledamo da li je tetovaža odraz onog zašto posle nećemo požaliti. Naime, postoji ona uzrečica gdje kaže mi možemo da zaboravimo kako su ljudi izgledali, kako su zvučali, ali nikad nećemo da zaboravimo kako se osjećamo u tom trenutku pored tih ljudi. I taj osjećaj nekako mi želimo da ponesemo. Kad je to osjećanje, neka želja da ponesem sa sobom u život i da komuniciram ka drugima i onda ju nekako onako uokvirim kroz tetovažu kao jedno dobro sidro, onda je sigurno to tetovaža za kojom neću zažaliti. Ako je to tetovaža koja traži... Posljedica ishitrene odluke. Tako neke. Je, posljedica ili nekog impulsa, impulsivnosti, onda bismo tu mogli
da gleda. Evo, kažem mi kolege iz Riježi, nemamo više vremena za razgovor. Hvala vam na priče, ali pre nego što se oprostim od vas, hvala bi da prokomentarišemo zajedno, kratko samo, i da zapravo konstatujemo rezultate glasanja. Da li biste uradili trajnu tetovažu? Da, je reklo 33% gledalaca, a 67% reklo je ne. Jesu li vas iznenadili ovi rezultati, Jasmina? Ne, apsolutno. Očekivano? Ne, to je to. Da? I ovo je po meni, da kažem, dobar procenat u koristu tetovaža. Da, realno stanje. Ali bih rekla, ima ih mnogo koji ne žele da se tetoviraju. Ima, naravno. Naš gost danas je trebalo da bude i prosvetni košarkaš Milan Gurović, ali nažalost nije, ali svakako smo mi ovu temu dočarali i bez njega kako treba. Hvala vam još jednom.